Dr. Jordan B. Peterson, 12 pravila za život, protiv otrov za haos. Uvertira. Ova knjiga ima kratku i dugu istoriju. Počet ćemo s kratkom. Godine 2012. počeo sam da sarađujem sa sajtom pod nazivom Quora. Na Quora svako može da postavi bilo kakvo pitanje i svako može da odgovori. Čitaoci odobravaju odgovore koje im se dopadnu i izražavaju neslaganje sa onima koje im se ne dopadnu. Na taj način, najkorisniji odgovori popnu se na vrh, dok ostali potonu u zaborav. Zainteresovao me je taj sajt i dopala mi se njegova otvorenost za sve. Diskusija je često bila veoma ubedljiva i bilo je zanimljivo pročitati raznovrsna mišljenja podstaknuta istim pitanjem. Kada sam pravio pauzu ili izbjegavao da radim, često sam odlazio na Quoru tražeći pitanja na kojima bih mogao da sarađujem. Razmatrao sam pitanja kao što su: koja razlika je između biti srećan i biti zadovoljan? Koje stvari postaju bolje što ste stariji? I šta život čini smislenim? I odgovarao na njih. Quora vas obaveštava koliko je ljudi pogledalo vaš odgovor i koliko njih je odobrilo vaš odgovor. Na taj način možete da odredite dokle ste dogurali i vidite šta ljudi misle o vašim idejama. Samo mali broj onih koji pročitaju odgovor odobri pročitano. Do jula 2017. kada ovo piše, i 5 godina od kad sam se pozabavio pitanjem šta život čini smislenim, moj odgovor na to pitanje nije pogledalo mnogo ljudi, 14.000 pregleda i 133 odobravanja, dok je moj odgovor na pitanje o starenju pregledalo 7.200 ljudi i dobio je 36 odobravanja. Nije baš nešto. Međutim, to se moglo i očekivati. Većina odgovora na takvim sajtovima ne privuče veliku pažnju, dok samo njih nekoliko postane neproporcionalno popularno. Ubrzo potom odgovorio sam na još jedno pitanje: koje su najvrednije stvari koje bi svako trebalo da zna? Sastavio sam spisak pravila ili maksima, neka su bila mrtvo ozbiljna, neka ironična: budite zahvalni iako patite, ne radite stvari koje mrzite, ne skrivajte stvari u magli, i tako dalje. Čitaocima Quore izgleda da se dopao ovaj spisak. Komentarisali su ga i šerovali. Govorili su stvari kao: svakako ću odštampati ovaj spisak i sačuvati ga kao preporuku, jednostavno fenomenalno. I osvojio si Quoru. Sada slobodno možemo da ugasimo ovaj sajt. Studenti sa univerzitetu u Torontu na kojem predajem dolazili su da mi kažu koliko im se spisak dopao. Do danas je moj odgovor na pitanje koje su najvrednije stvari pregledalo 120.000 ljudi i odobren je 2300 puta. Samo je nekoliko stotina, otprilike 600.000 pitanja postavljenih na Quori odobreno više od 2000 puta. Moja mozganja, izazvana odlaganjem posla, pogodila su cilj. Napisao sam 99,9% odgovor. Dok sam sastavljao spisak pravila za život, nisam ni pretpostavljao da će imati tako dobru prođu. Svim odgovorima, a bilo ih je 60-ak, koje sam tokom nekoliko meseci poslao na taj post, posvetio sam dosta pažnje. Povrh svega, Quora je odlično mesto za istraživanje tržišta. Oni koji odgovaraju su anonimni, nepristrasni su, i to u najboljem smislu. Njihova mišljenja spontana su i objektivna. Zato sam obratio pažnju na rezultate i razmislio o razlozima za neproporcionalni uspeh ovog odgovora. Možda sam pogodio pravu ravnotežu između poznatog i nepoznatog dok sam formulisao pravila. Možda je ljude privukla struktura koju takva pravila sadrže u sebi. Možda se ljudima spisak naprosto dopao. Nekoliko meseci ranije, u martu 2012. dobio sam mail od književne agentkinje. Slušala me je na CBC radiju u emisiji pod nazivom Jednostavno recite ne sreći, u kojoj sam kritikovao ideju da je sreća ono čemu moramo težiti u životu. Tokom prethodnih decenija pročitao sam veliki broj mračnih knjiga u 20. veku, fokusirajući se posebno na nacističku Nemačku i Sovjetski savez. Aleksandar Solženjicin, čovjek koji je sjajno dokumentovao užas iz logora u Sovjetskom savezu, kojima su ljudi korišćeni za robovski rad, jednom je napisao da je javnu ideologiju koja smatra da su ljudska bića stvorena za sreću dokusurio prvi udarac toljage onoga koji ih je raspoređivao na radne zadatke. U vreme krize, neizbežna patnja koja se podrazumeva u životu vrlo brzo može da izvrgne ruglu i ideju da je sreća ta za kojom pojedinac traga. U toj radio emisiji sugerisao sam umjesto toga da je neophodno dublje značenje.
primetio sam da se priroda tog značenja iznova predstavlja u velikim pričama iz prošlosti, gde to ima više veze s razvojem lika suočenog s patnjom nego sa srećom. To je deo dugačke istorije ovog grada. Od 1985. do 1999. godine radio sam otprilike 3 sata dnevno na jedinoj knjizi koju sam ikada objavio, Mape značenja, arhitektura i verovanja. Tokom tog razdoblja, a i u potonjim godinama, držao sam kurs o materijalu iz te knjige, prvo na Harvardu, a sada na Univerzitetu u Torontu. Godine 2013. prateći uspon YouTube-a i zbog popularnosti izvesnog rada koji sam obavio za TVO, kanadsku TV stanicu, odlučio sam da snimim svoje predavanje na Univerzitetu i svoje javne predavanje i da ih stavljam online. Privukala se veliku publiku i broj pregleda stalno se povećao. Preko 1.000.000 od do aprila 2016. Broj pregleda se od tada drastično povećao. Dostigao je 18 miliona dok ovo pišem. Ali to je delom toga što sam se upleo u političku kontroverzu koja je privukla neobično veliku pažnju. To je već druga priča, možda čak i nova knjiga. U mapama značenja sugerisao sam da je namera velikih mitova i religijskih priča iz prošlosti, posebno onih proteklih iz ranije, usmene tradicije bila moralne, a ne opisne prirode. Na taj način nisu se opterećivali time kakav je svet, kao što bi to mogao biti slučaj s naučnicima, već time kako bi ljudsko biće trebalo da se ponaša. Naveo sam da su naši preci prikazivali svet kao pozornicu, dramu, a ne kao mesto za stvari. Opisao sam kako sam došao do uverenja da su sastavni delovi sveta kao drame red i haos, a ne materijalne stvari. Red je kada se ljudi oko vas ponašaju u skladu s dobro shvaćenim društvenim normama, kada su predvidljivi i kada sarađuju. To je sve društvene strukture, istražene teritorije i prisnosti. Za stanje reda tipično je da se simbolično i maštovito prikazuje kao da je muškog roda. To su mudri kralj i tiranin zauvek povezani, jer je društvo istovremeno i struktura i ugnjetavanje. Nasuprot tome, haos je tamo gde se ili kada se dogodi nešto neočekivano. Haos se u trivialnom obliku javlja kada na proslavi na kojoj mislite da poznajete ljude, ispričate vic posle koga uslede muk i neprijatna hladnoća među okupljenima. Haos u katastrofalnom obliku nastupa kada se iznenada nađete bez posla ili vas izda voljeno biće. Kao antiteza redu koji je simbolično muškog roda, on se maštovito predstavlja u ženskom rodu. Novije i nepredvidio. Iznenada se pojavljuje usred nečeg običnog poznatog. On je stvaranje i razaranje, izvor novih stvari i odredište mrtvih. Kao priroda, kao suprotnost kulturi, simultano predstavlja rađanje i smrt. Red i haos su yin i yang čuvenog taoističkog simbola. Dve zmije, glava uhvatila rep. Red je muška zmija, haos je crn, ženski ekvivalent. Crna tačka na belom i bela na crnom ukazuje na mogućnost preobražaja. U trenutku kada se čini da je sve u redu, nepoznato može neočekivano i razmetljivo da promoli glavu. Obrnuto, u trenutku kada se sve čini izgubljeno, iz katastrofi haosa može nići novi red. Za taoiste značenje treba potražiti na granici između tog zauvek isprepletanog para. Hodati po toj granici znači ostati na stazi života, božanskom putu. I to je mnogo bolje od sreće. Književna agentkinja napisala mi je da me je slušala u emisiji CBC radija u kojoj sam govorio o tome. Zahvaljujući tome, počela je sebi da postavlja značajna pitanja. Poslala mi je mail u kome me je pitala da li sam razmišljao o tome da napišem knjigu za širu publiku. Već sam bio pokušao da napravim pristupačniju verziju mape značenja, koja je veoma teška knjiga, ali došao sam do zaključka da ni ja ni nastali rukopis nismo dovoljno nadahnuti za tako nešto. Mislim da je uzrok tome bilo to što sam oponašao svoje bivše ja i prethodnu knjigu umjesto da zauzmem prostor između reda i haosa i stvorim nešto novo. Predložio sam joj da na YouTube odgleda 4 predavanja koje sam snimio za program TVO pod nazivom Velike ideje. Smatrao sam da bi naš naredni razgovor o vrsti tema koje bih mogao da obradim u knjizi Pristupačnije za javnost mogao biti svrsishodniji i temeljniji ako odgleda snimljeni materijal. Javila se nekoliko nedelja kasnije, pošto je odgledala sva 4 predavanja i porazgovarala o njima s kolegama. Bila je još zainteresovanija i posvećenija ovom projektu, što je obećavalo, ali moram priznati da nisam to očekivao. Uvijek se iznenadim kada ljudi pozitivno reaguju na ono što govorim, imajući u vidu ozbiljnost i čudnu prirodu tih stvari. Zadivljen sam što mi je dozvoljeno, čak su me i ohrabrivali, da predajem ono što mislim, prvo u Bostonu i sada u Torontu.
Uvek sam smatrao da bih skupo platio ako bi ljudi zaista obratili pažnju na ono što predajem. Možete sami odlučiti, pošto pročitate ovu knjigu, kolika je ta moja zabrinutost bila opravdana. Predložila je da napišem neku vrstu vodiča o tome šta je čoveku potrebno za dobar život, ma šta to značilo. Istog časa mi je na pamet pao moj spisak sa Quora. U međuvremenu, dopisao sam još neke misli o pravilima koje sam postavio. Ljudi su pozitivno reagovali i na te nove ideje. Stoga sam smatrao da bi se moj spisak sa Quora i ideje moje nove agentkinje mogli lepo uklopiti. I tako sam joj poslao spisak. Dopao joj se. Prilike u isto vreme, prijatelj i bivši student, romanopisac i pisac scenarija, Greg Hervitz, razmišljao je o novoj knjizi, koja će postati thriller bestseller Siroče X. I njemu su se pravila dopala. Mia, glavna junakinja njegove knjige, lepi jedno po jedno pravilo na frižider na odgovarajućim mestima u toku radnje. To je bio još jedan dokaz koji je išao u prilog pretpostavci da su moja pravila privlačna. Predložio sam agentkinji da napišem kratku glavu o svakom od njih. Složila se i tako je nastao nacrt knjige. Međutim, kada sam počeo da pišem prava poglavlja, ona uopšte nisu bila kratka. Imao sam mnogo više da kažem u svakom pravilu nego što sam to u početku mislio. To je delimično bila posljedica mog veoma dugog istraživanja za prvu knjigu. Proučavao sam istoriju, mitologiju, neurobiologiju, psihoanalizu, dečju psihologiju, poeziju i veći deo Biblije. Pročitao sam, a možda čak i razumeo, veliki deo Miltonovog Izgubljenog raja, Goetheovog Fausta i Danteov pakao. Sve sam to iskombinovao, dobro ili loše, u pokušaju da govorim o jednom složenom problemu, razlogu ili razlozima za nuklearnu pat poziciju tokom hladnog rata. Nisam mogao da shvatim kako su sistemi verovanja mogli ljudima da budu toliko važni da su bili voljni da rizikuju uništenje sveta, ne bi ih zaštitili. Počeo sam da uviđam da zajednički sistemi verovanja čine da ljudi razumeju jedni druge i da u tim sistemima nije bilo važno samo verovanje. Ljudi koji žive prema istom kodeksu predvidljivi su jedni za druge. Ponašaju se u skladu sa očekivanjima i željama. Takvi ljudi mogu da sarađuju. Mogu čak i da se mirno takmiče. Jer svako zna šta može da očekuje od svih drugih. Zajednički sistem verovanja koji je delimično psihološki, a delimično služi cilju, svakoga pojednostavljuju u vlastitim očima i u očima drugih. Zajednička verovanja takođe pojednostavljuju svet. Jer ljudi koji znaju šta mogu da očekuju jedni od drugih mogu da se ujedine u pripitomljavanju sveta. Možda ne postoji ništa važnije od održanja takve organizacije, takvog pojednostavljivanja. Ako je ona ugrožena, veliki brod zvan država počinje da se ljulja. Ne može se baš reći da će se ljudi boriti za ono u šta veruju. Umesto toga, borit će se da održe dobar spoj između onoga u šta veruju, šta očekuju i šta žele. Borit će se da održe dobar spoj između onoga što očekuju i ponašanja svih. Upravo održavanje tog dobrog spoja omogućava svima da žive zajedno u miru, prema predviđanjima i produktivno. To smanjuje neizvesnost i haotičnu mešavinu nedopustivih emocija koja nesigurnost sasvim sigurno izaziva. Zamislite nekoga koga je izdala voljena osoba koja je verovao. Narušen je svet i društveni ugovor sklopljen između dvoje ljudi. Dela su glasnije od reči. I čin izdaje uništava krhki i pažljivo sklopljen mir intimne veze. Posle počinjene nevere, ljudi postaju žrtve strašnih emocija. Gađenja, prezira, preziru sebe i izdajnika, krivice, anksioznosti, besa i strepnje. Sukob je neizbežan, a rezultat ponekad smrtonosan. Zajednički sistemi verovanja, zajednički sistemi ustanovljenog ponašanja i očekivanja, regulišu i kontrolišu sve te snežne sile. Nije čudo što se ljudi bore da zaštite nešto što ih spasalo od toga da postanu žrtve emocija, haosa i terora, a posle toga od degeneracije koja vodi u sukob i u borbu. I to nije sve. Zajednički kulturni sistem stabilizuje interakciju među ljudima, ali takođe je sistem vrednosti, hijerarhija vrednosti, u kojoj neke stvari imaju prioritet i važne su dok druge to nisu. U odsustvu jednog takvog sistema vrednosti, ljudi jednostavno ne mogu da deluju. Zapravo, ne mogu čak ni da opažaju. Postanu svesni. Jer i delanje i opažanje zahtevaju cilj, a valjani cilj nužno mora biti nešto dragoceno. Veliki deo pozitivnih emocija vezan je za ciljeve. Tehnički govoreći, nismo srećni dok ne vidimo da napredujemo. I sama ideja napredovanja podrazumeva vrednost. Još je gora činjenica da smisao života bez pozitivne vrednosti jednostavno nije neutralan.
pošto smo ranjivi i smrtni, bol i anksioznost čine integralni deo ljudskog postojanja. Moramo imati nešto što ćemo suprotstaviti patnji i to nešto mora biti suštinsko za bitak. Moramo imati značenje na razvojivo od mutrog sistema vrednosti ili užas postojanja brzo postaje najvažniji. Tada počinje da nas mami nihilizam sa svojom bespomoćnošću i očajanjem. Stoga, nema vrednosti, nema značenja. Međutim, postoji mogućnost da dođe do sukoba između sistema vrednosti. I tako smo zauvek uhvaćeni između čekića i nakovnja. Gubitak grupnog verovanja čini život haotičnim, jadnim, nepodnošljivim. Postojanje grupnog verovanja dovodi do neizbežnog sukoba s drugim grupama. Mi na zapadu uzimali smo iz naših tradicija, religija, pa čak i iz nacionalnih kultura, delimično da bismo smanjili opasnost sukoba među grupama. Ali sve više postajemo plen očajanja usled besmislenosti, a to nije nikakvo poboljšanje. Dok sam pisao mape značenja, vodila me takođe svest da ne možemo više sebi priuštiti sukobe, svakako ne na svetskom nivou kako smo imali u 20. veku. Naša tehnologija za razaranje postala je suviše moćna. Potencijalne posljedice rata bukvalno su apokaliptične, ali ne možemo jednostavno napustiti ni svoje sisteme vrednosti, svoje verovanja i kulture. Mesecima sam se mučio na tim očigledno nepodnošljivim problemom. Da li je postojao i treći način koji mi je izmicao? Jedne noći, tokom ovog razdoblja, sanjao sam da visim u vazduhu, grčevito se držeći za luster. Mnogo spratova iznad tla, direktno ispod kupole masivne katedrale. Ljudi na podu bili su daleki i sićušni. Između mene i svih zidova postojao je ogroman prostor. To se odnosilo i na vrh kupole. Naučio sam da obraćam pažnju na snove, ne samo zato što sam prošao obuku za kliničkog psihologa. Snovi bacaju svetlo na mračna mesta do kojih razum tek treba da otputuje. Dosta sam izučavao i hrišćanstvo, više od ostalih religijskih tradicija, mada stalno pokušavam da ispravim taj nedostatak. Stoga i ja, kao i drugi, moram i upravo to radim, da se više oslanjam na ono što znam nego na ono što ne znam. Znao sam da su katedrale građene u obliku krsta i da je tačka ispod kupole bila središte krsta. Znao sam da je krst istovremeno bio mesto najveće patnje, mesto smrti i preobražaja i simbolični centar sveta. A to sigurno nije bilo mesto na kome sam želeo da se nalazim. Uspeo sam da se spustim, da napustim visine simbolična nebesa, da se vratim na bezbedno, poznato, anonimno tlo. Ne znam doduše kako. Potom, da i dalje u snu, vratio sam se u spavaću sobu, u krevet i pokušao da ponovo zaspim i da se vratim u spokoj nesvesnog stanja. Međutim, dok sam se opuštao, osetio sam da moje telo biva premešteno. Jak veter me je razlagao, pripremao za prebacivanje nazad u katedralu, kako bi me ponovo smestio u onu centralnu tačku. Nisam mogao to da izbegnem. Bila je to prava noćna mora. Naterao sam sebe da se probudim. Zavesi za mene lelujele su se preko jastuka. Još snen, pogledao sam u podnožje kreveta i ugledao vrata velike katedrale. Naterao sam sebe da se potpuno razbudim i ona su nestala. San me je smestio u središte bitka i nisam mogao da umaknem. Prošli su meseci dok nisam shvatio šta je to značilo. Za to vreme uspeo sam kompletnije da sagledam na čemu su velike priče iz prošlosti stalno insistirali. Pojedinac je u središtu. Središte je označeno krstom, kao što X označava neko mesto. Postojanje u tom krstu je patnja i preobražaj, i ta činjenica iznad svega ostalog mora biti voljno prihvaćena. Moguće je prevazići ropsku privrženost grupi i njenim doktrinama i istovremeno izbeći zamke suprotnog ekstrema nihilizma. Umjesto toga, moguće je pronaći dovoljno značenja u pojedinačnoj svesti i iskustvu. Kako se svet može osloboditi užasne dileme sukoba, s jedne strane, i psihološkog i društvenog raspadanja s druge strane? Odgovor je glasio, uzdizanjem i razvojem pojedinca i spremnošću svih da ponesu teret bitka i krenu tim junačkim putem. Svako od nas mora da prihvati što više odgovornosti za individualni život, društvo i svet. Svako od nas mora da govori istinu i da popravlja pokvareno i slomljeno i da obnavlja ono što je staro i zastaralo. Na taj način možemo i moramo da ublažimo patnju koja truje svet. Tražim mnogo, tražim sve, ali alternative, užas autoritarnog verovanja, haos države koja se raspala, tragična katastrofa nezauzdanog sveta, prirode, egzistencijalni gnev i slabost pojedinca bez cilja, nema sumnje da su gore. Decenijama sam razmišljao i predavao o tim idejama. Napravio sam obimnu zbirku priča i ideja koje im pripadaju.
Međutim, nikada nisam tvrdio da sam potpuno u pravu što se tiče mojih mišljenja, niti da su ona kompletna. Bitak je mnogo složeniji nego što je iko u stanju da bude toga svestan. I moja priča nije zaokružena. Jednostavno nudim najbolje što mogu. U svakom slučaju, posljedica sveg tog prethodnog istraživanja i razmišljanja bili su novi eseji koji su na kraju prerasli u ovu knjigu. Moja početna ideja bila je da napišem kratak esej o svih 40 odgovora koje sam dao Quori. Taj predlog prihvatio je Penguin Random House Canada. Međutim, tokom pisanja smanjio sam broj na 25, pa na 16 i na kraju na trenutnih 12. Redigovao sam preostalo uz pomoć i brigu mog zvaničnog urednika i žestoke i užasno tačne Hervicove kritike pomenu ga grani prethodne 3 godine. Dugo mi je trebalo da se odlučim za naslov 12 pravila za život protiv otrov za haos. Zašto je on isprednjačio ispred ostalih? Prvo i najvažnije, zbog jednostavnosti. Jasno ukazuje na to da su ljudima potrebni principi koji uvode red i da nas u protivnom haos priziva. Potrebna su nam pravila, standardi i vrednosti, pojedinačno i zajedno. Mi smo tovarne životinje, zveri tereta. Moramo nositi teret kako bismo pravdali svoje bedno postojanje. Potrebni su nam rutina i tradicija. To je red. Red može postati preteran i to nije dobro, ali haos može da nas preplavi i udavi. I ni to nije dobro. Moramo ostati na pravoj i uskoj stazi. Svako 12 pravila u ovoj knjizi i prateći eseji stoga obezbeđuju vođstvo kako da se tamo nađemo. Tamo je linija koja razdvaja red i haos. To je mesto na kome smo istovremeno dovoljno stabilni, na kome dovoljno istražujemo, dovoljno se preobražavamo, popravljamo i dovoljno sarađujemo. Tamo nalazimo smisao koji opravdava život i njegovu neizbežnu patnju. Možda ćemo, ako živimo kako treba, biti u stanju da tolerišemo težinu vlastite samosvesti. Možda ćemo, ako živimo kako treba, biti u stanju da podnesemo saznanje o vlastitoj krhkosti i smrtnosti, bez osjećaja da smo oštećeni i da smo žrtve kao prvo ozlojeđenosti, zatim zavisti i potom želje za osvetom i uništenjem. Možda nećemo morati, ako živimo kako treba, da se okrećemo totalitarnoj sigurnosti kako bismo se zaštitili od vlastite nedovoljnosti i neznanja. Možda bismo mogli da izbegnemo staze koje vode u pakao, a u 20. veku videli smo kako može da izgleda pravi pakao. Nadam se da će ova pravila i prateći eseji pomoći ljudima da shvate ono što već znaju, da je duša pojedinca večno gladna junaštva iskrenog bitka i da je spremnost da se preuzme odgovornost istovjetno odluci da se proživi smislen život. Ako svako od nas živi kako treba, kolektivno ćemo procvetati. Svi vam želim sve najbolje dok budete napredovali kroz ove stranice. Dr. Jordan B. Peterson, klinički psiholog i profesor psihologije.